eto, Kale Dijamant, nakon iskustva sa Bijeleksirom srećan, ali i bit će tu još mnogih priča kada su u pitanju naše poznate ličnosti. E, sa nama u studiju neko ko dugo nije bio u Grand magazinu, a čini mi se da je pun energije, pun elana kada je u pitanju njegova karijera. Marko Kostić, Zvezda Granda, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan i dobrodošao, Marko. Jel si dobro? Dobre, dobre. Je li istina ovo što sam rekla, pun energije, pun elana na početku muzičke karijere? Šta to znači na početku? Ti negde svoj početak označavaš sa takmičenjem Zvezdama Granda ili od ranije? Pa ipak su to neke Zvezde Granda. Ja sam godinama bio u takmičenju, tako da eto, to je neki moj početak. Koliko godinama? Pa 2009. prve godine sam učestvovao. Dakle, skoro 10 godina od 2009. Dakle, sledeće godine 10 godina. Po mom 8. Po tvom Bojana 8. Ne znam kako ti radiš. Eto, bude samo dugo. Ali hajde. Htela sam, Marko, i da te pitam, evo, nove Zvezde Grande iz godine u godinu zaista dolaze nove. Da. Šta kažeš na ovu sezonu? Jel si imao vremena uopšte da pratiš? Evo, uskoro nas očekuje i finale. Pa da, kad sam kući, mada to retko, uglavnom se vikendom radi, ali pratio sam mladi ljudi, nekad sam ja bio u takvoj poziciji, isto je. Pa dobro, sad si mlada, ali da, nije ta pozicija. Da, da, da. Tako da ništa, da što više budu sigurni u sebe, da te pesme što bolje spreme. Da, pa finale, evo sada, za koji dan? Pa dobro, eto, to neka bude i za to. Jel bi ti nešto drugo birao da možeš da vratiš vreme, neke druge pesme? Pa ne, ne, ne. Ja sam pevao to što sam volao. Koju pesmu najviše pamtiš iz takmičenja? Pa možda je pesma... Sa kojom si briljirao. Da, možda je pesma Šabana Šalovića Žal, gde sam onako dobio najveće pohvale. Ali interesantno, svaki drugi takmičar navodi neku pesmu od Šabana. Da li zato što to su zaista vokalno teške pesme, pa negde možete i da pokažete sve svoje sposobnosti? Pa ima toga, ima toga. I njega kao pevača volite? Pa ima toga, i jedna i druga strana, da. Tako da i kod mene je bio takav slučaj da je možda i jedna i druga strana je takva. Na koga se još ugledaš između ostalog? Pa ne znam, sad nekako imam neki svoj, kako da kažem, stil, neki svoj pravac, trudim se da to budem samo ja, tako da eto, to je to. Jesi ti negde zadovoljan kako sve teče nakon takmičenja? Jes, jes. Jel bi tu nešto menjao ili ubrzao? Pa ne bi, ne bi, da, ubrzao bi, da, možda da pesma izađe ranije, da eto, po pitanju toga da budem češće na TV-u, ali eto, malo je nedozvoljivo vreme, posao. Jel ima posla, ti radiš redovno? Ima posla, radi se redovno, tako da. A čime se trenutno baviš? Koja ti je glavna preokupacija? Ništa, samo muzika. Kući, hobi, odmor. Ništa drugo. Dakle, u slobodno vreme odmaraš. Samo odmor, da. Verujem da je posao jako težak. Znamo koliko često i putujete i gostovanja. Šta tebi najteže pada? Je li to od tačke A do tačke B? Da, da, da. Putovanja su onako najteže u tom poslu. A šta je najlepše? Što je najlepše? Pa najlepše je pevanje. Ja se time bavim zato što to volim, tako da... Vidim da imaš malo treme kada ovdje razgovaraš sa nama u studiju. Da li je takva situacija i kada izađeš na scenu, kada pevaš ili si skroz opušten? Pa nemam treme kada pevam, recimo, kad se radi proslava, svirka, klub. Tako da nemam, to je to. Tako sam opušten. Dakle, samo te emisije plaše. Ili možda te Bojana i ja plašemo? Ne. O čemu se radi, Marko? Ne, ne, ne. Uvek sam imao tremu pred kamerama, tako da... Dobro, to je lepo, to je neka pozitivna trema, uzbuđenje. Apsolutno. Što da ne, jednu pesmu si snimio, ako se ne varam. Jednu pesmu, eto, radimo na drugoj. Jesi zadovoljan sa reakcijama? Jes, jes. Zadovoljan sam, prva je, ali prezadovoljan sam, tako da... Si je dugo birao? Pa jes, pa jes. Možda celo prethodno leto, tako da... Kako si je birao? Šta su bili kriterijumi? Je li negde je tvoja okolina prvo morala da čuje, saradnici, ti, devojka? Šta su bili negde? Saradnici. Pa onda okej, ja, jer ipak ja to moram da snimim, tako. Tako da, saradnici, eto i nešto što se meni sviđalo, pa onda smo sve to pustili, recimo, narodu, rodbini. Kad je ono tačno? Koji je bio datum? Ona je izašla nešto sredinom decembra, mesec. Upa, ima već, treba si sad pred leto nešto. Pa trebao sam i radili smo, ali nismo bili zadovoljni, eto, radimo na tome da to bude. Dakle, to je ono što želiš da ubrzaš, ili tako? Da, da, to... Hajde da poslušamo onda Lepa slobodna, pa ćemo da nastavim razgovor. Može. Hiljadu i jedna noć S tobom bi mi malo bila A kad bi mi jednu dala
za mene bi ubila. Ovde u studiju učili smo Marka Kostića. Znaš šta, kada te ovako gledam na sceni i ovde u studiju, totalna transformacija. Mada se to vama pevačima često dešava, transformišete se kada krene vaš nastup. Pa da, pa da. Jedno privatno, drugo poslovno. Da, jeste, jeste. Ja sam ovako privatno dosta, kako kažu ljudi, to jest koji me poznaju, da, miran. Dobro, ipak je scena nešto drugačije, ali možda i ta muzika sama ponese nas, pa onda... Si miran samo u emisiji nego ili sa društvom, u odnosu sa devojkom? Uvek sam ovako. To je tvoj karakter, je li tako? Neko bi te sada pitao šta si ti to u horoskopu? Pa evo, recimo. Taj neko bi bila ja, na primjer, zadužena za astrologiju. Šta si u horoskopu, Marko? Pa, rak. Sam rak u horoskopu, 2. jula, rođen. Tako da... To je baš lepo. Kada ti onda rođen, Danilo? 2. jula. 2. jula, dakle uskoro. Jesi već planirao šta ćeš raditi za rođendan? Nisam. Slaviš svoje rođendane? Da, da, ali nisam planirao. Kako ih proslaviš? Pa, kući, uglavnom sa rodbinom. Pošto sam uvek negde na nekom putu, tako da onda recimo neke bitne događaje, ne znam, kad je slava, bilo šta, gledam da sam kući. Ako uspim da budem. A šta bi volao recimo ove godine da dobiješ za rođendan? Pa ne znam, ne znam. Nisam razmišljala. Kako ne znaš, ima manje od mesec dana, ja bih već imala spisak želja. Pa nemam neke želje sad ovako, recimo, ne znam. Stvarno nisam razmišljala o tom. Skroman. Da, ko šta bude dao, ja sam zadovoljna. Šalim se. Pa i to što kažeš. Šalim se. Svaki poklon je dobrodošao. Dakle, tebe je lako namiriti. I više voliš da poklanjaš ili da dobiješ? Pa i jedno i drugo. Jedno i drugo. Pošteno. Pa da, pa da.
Marko, hoćeš stići da odmoraš ovog leta? Ili si već planirao negde da otputuješ ili još nisi ništa organizovao? Ako budem imao malo vremena, možda Grčka, par dana, možda, ali vidjet ću. Do sada, kako je bilo pre takmičenje? Si odmarao preko leta ili je sada se negde sve promenilo, prepostavljam, više posla? Promenilo se, da, ima više posla, ali tako da i prošle godine sam opet imao jedva malo lufta za neki svoj odmor. Ali, kažem, našao se vremena. Nadam se da će biti tako i ove godine. Šta ti je negde najveća želja kada je u pitanju tvoje karijere? Najveća želja? Dobra pesma, dobar hit. Jedan hit ili više hitova? Dobro, više hitova, za početak jedan. Za početak jedan, pa će onda ostalo sve samo i da krene. Jel si se bavio nekim drugim poslom prepevanja? Ne, nisam. Koliko dugo onda ti to pevaš? Pa, evo, ja sam sa nekih 15 godina već bio na vašoj sceni, ovoj Grandovoj, tako da možda godinu dana pre sam počeo sa nekim profesionalnim radom. Od 14. godine, a sada imaš? Tako, sada imam 25. Pa dobro, tek je. Puniš 25 ili? 26 punim sad. Pa ti onda nemaš 25. Dobro, može tako. Šalimo se, naravno, nakon tove priče ti ubrzo rođendan 2. jula. Koliko si aktivan na društvenim mrežama? Jesam. Koliko vreme. Jel vodiš tu računa o svojoj karijeri, ili obaveštavaš svoju neku publiku kada su nastupi? Kada možemo da očekujemo neku novu pesmu? Pa nadam se uskoro, nadam se uskoro. Posla leta, pretpostavljam. Da, da, bit će. Ja sam htio da bude to ranije, ali eto, nismo uspjeli da... A spot? Biće spot. Hoćeš negde za svaku pesmu snimiti spot ako bude tako single po single ili tu nema planova? Ja bih volao da za svaka pesma ima svoj spot. Jer je to nekako u kompletu i onda ima veći efekt. Se družiš sa svojim prijateljima, takmičarima, kolegama iz sezone? Pa da, da. U suštini... Za kim si negde najbolji? Pa ne znam sad, ne mogu da kažem da sad sa nekim... Najvišim. Onako, malo je vremena za neki privatni život, tako da se viđamo uvek na nekim svirkama i tako dalje. U avionu se srećete, na aerodromima. Da. Često volimo da pitamo naše takmičare da prokomentarišete druge takmičare, zapravo čije vam se karijera trenutno najviše dopada. Ko je po tebi najviše napredovao? Ko je najviše napredovao? Pa ne znam, u nekom mom stilu, nešto što ja pevam, možda Darko Lazić, zato što ja pevam neke slične stvari, ajmo tako da kažemo. Tako da je to možda ta neka karijera Darka Lazića je za mene onako... Vrh, top. Eto, mi ti želimo zaista da napreduš u svojoj karijeri, da nastaviš da budeš vredan i družit ćemo se sa nekim novim povodom ponovo ovde u Grand Magazine. Hvala mnogo na današnjem gostovanju. Hvala vam na poziv. A sada se selimo u emisiju Halo Halo da vidimo šta je to pevao Marko Kostić. Čarobnu moć, bila bi moja još ovu noć. Otkad te sreto, otkad te znam, sprema sam da ti sve svoje dam. Otkad te sreto, otkad te znam, sprema sam da ti sve svoje dam. Šej lepotom, nad lepotom, kad te vidim, boli glava. Noćas mi se ljubi, noćas mi se s tobom spava. Hej lepoto, nad lepotom, kad te vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. U srcu mome ti da li žar, ili mi veruj najlepši par. Da s tobom svoje ostvarim sne, ja noća srećo i beda sne. Da s tobom svoje ostvarim sne, ja noća srećo i beda sne. Hej lepoto, nad lepotom, kad te vidim, noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava.
lepoto, nad lepotom, kad te vidim boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava.